više nisam dobra. To je to. Napravit ću haos, ne mogu više. A nećeš. Ne mogu da se kontrolišem više, ne mogu toliko mi izbeđati. Ovdje mi stoji. Ali 10 dana, to samo ide njemu na štetu. Ko govori kakav je on, šta je radio s tobom sve vreme ovo? Ne mogu da podnesem da mi se smije tako posle takvih riječi. Da ti meni, dok ja ležim u krevetu, da ti ugovaraš, da ti kao to... Pa zamisli da sam ja to uradila. Pa haos bi bio. Zamisli. Pa haos bi bio. Ja na komentar za svoj život koji sam imala 5 godina, pa šta dobijem? Druže, ti se treseš sad. Ne mogu. Ja vidim kad sam išla ovamo prema bazenu, meni srce nabija, znaš koliko. I šta ti treba u takvoj sceni 10 dana pred kaj? Treba, kaže. Namerno ti radi to. Potpaljuje ti, vidi se, nerviraš. Ti kapiraš da on uživa kad se ti nerviraš. Što da ne kaže? Njega najviše boli. Sjećaš se ono kad se ti sprdala, zezala, to njega boli. Na šta mene interesuje, šta njega boli? Pitala se nekog, šta mene boli više? Ne mogu više da podnesem uvredu Marijana. Ja sam toliko poniženja doživjela da više ne znam šta radim s tim poniženjem. Onda ga batali, druže. Dokle više? Batali ga više. Ti to ne zaslužuješ. On tebe ostavlja bez razloga. Što? Šta si uradila ti toliko strašno? Ti nisi realna. Ja ne znam što ono više treba da radi, da se tebi skadi na neki način. Posor se po tebi, a ti prelaziš preko svega. Mesto. Deset dana će doći Ljuba i sve će ti reći. Pa će ti biti jasno neke stvari. Ne možeš ti ovdje dok si u ovom prostoru. Ne možeš, ja bih. I to je to. Ti hladno? Tresaš se. Ljubo vam dok učuš. Ako ok, Galjić je ga fašno, ti skočila na njega. Blamiraš se bez potrebe. Pusti ga, ne pokazuje. Pusti ga, druže. Ti si ispravna. Ja sam ti rekao, ja više ulažem svađu pomirenja, neću da se miješam, niti bilo što da komentaraš. Radi šta hoćeš dok si ovdje, ali napolje, brate, jedva čekam da se suočiš sa Ljubom i sa svojima, pa da se opametiš. Jer ovdje očigledno ne možeš. Sve smo probali, sve. Ja ne znam šta više da ti kažem, kako da ti pomognem. Taman se unormališ, taman sve krene i samo što ti se približi, ćao.